Hamze i Belma dolaze na scenu. Hamze Sokolović iz Konjica, Belma Husein Efendić iz Tuzla. Jedan bosansko-hercegovački derbi. Hamza 25 godina, u timu kod Dragana Stojkovića Bosanca. Volim da te volim, Radoslav Rodić Roki, prva pesma koju nam donosi ovaj momak iz Konjica. Ovde su majka i sestra, dobrodošli. Jedni kažu da sam zaljubljen. Uvek! To! Drugi kažu da sam izgubljen. Jedni kažu ovo, drugi kažu ono, a ja kažem da sam samo tvoj. Jedni kažu ovo, drugi kažu ono, a ja kažem da sam samo tvoj. Sudbina. Volim, volim da bravo, te bravo, volim, bravo. Volim da sam samo tvoj. Ti si žena mojih snova, ti si moja sudbina. Lepo. Promenili smo imidž, stil, sve, za ovih par godina. Po preporukama. Je, preporuki sve. Da. Neka, neka. Morali smo to usvojiti. Volim, volim da te volim, volim da sam samo tvoj. Ti si žena mojih snova, ti si moja sudbina. Moja sudbina. Ajmo, Belma. Ajmo, Belma. Iz Konjice prebacujemo se za Tuzlu. Belma Husein Efendić, 19 godina ima, u timu Jelene Karleuše. Da sam ja netko, indeksi, prva pesma. Majke i brat su ovde. Dobrodošli. Hvala. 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 Da sam ja netko, pozvala bi sve dječake, dala bi im igračke i pustila ih da se cijeli dan igraju i jure. Radili bi divne stvari, prekratki bi bili dani, voljeli bi svoje škole đaci. Da sam ja netko, katastrofa. Izbrisala pore, učinila da očevi ih vole. Davnu ljubav da im vrate i da mirno žive svoje sate. Te dala svoje glasove i za Hamzu i za Belmu. Ponovo Hamza Sokolović. I kad me svi zaborave, legendarni hit Marinka Rokvića, druga pesma Momka iz Konjica, koji je radio sa Draganom Stojkovićem Bosancem, koji kaže polako, to nam samo zajde. Voli me uvek kao sad i kada ne bude mlad. Tragove i
pevaj, pevaj, pevaj! I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Da, svaka čast, bez obzira što... Počela ga je ometati! On njoj ružuje njemu! Jest, jel ovdje po nas se sve dešava onako? Pa da, nikad se ne zna šta će se desiti. Pošteno! I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Bravo Hamza! Bravo Sokolovicu! Ne prilazi mom kandidatu! Je Belma iz Tuzle. Ako je vrijedilo išta, Vana, druga pesma. Još jedna zahtjevna kompozicija koju će mlada Tuzlanka morati da predstavi se. Da sad imamo tri glasa u igri. Čekamo ostatak. Trema je tu. Trema je tu. Trema je tu. Prsti idemo, su. Belma. Jao i... Sad kad si rekao svoje, kad ti je pao kamen sa srca i kad si slomio moje za sva vremena, pokupi stvari i idi, i ako želiš zaboravi me. Sve i uvo, Mili, Marije, komentarišu. Tu se traže one finese. Filigranski rad već, za šesti krug. Ako je vrijedilo i šta, ne ostavljaj me. Za sve što je bilo, daj se potrudi. Nadam se rastanemo kao ljudi. Da vidimo, 5-5, 5-4. Što je uređeno, uređeno je. 6-4. Pa šta sad, brojala. Stam, malo posle mene, nema veze ako se usvoja. Ali sam brojala. Brojala, u redu. Koliko? Dobila koliko? Je tvoja Belma, vaša Belma. Koliko? Kako, ne, čekaj, nije, stani, Marija koliko glasala. Koliko ima glasova? Belma ima 4, a 6 glasova ima Hamza Sokolović. Šta? Dakle, 6. glas je pao nakon moje reči, ali Marija je rekla da je brojala i da je to bilo u okviru 5 Hamza sekundi. Hamza Sokolović ima 6. Tako da Hamza Sokolović iz Konjica svi odlazi drogira u naredni krug takmičenja. Evo, možeš da priđeš. Dođi Hamza svom konjičaninu. Belma ima 4. Dođi svom, svaka čast, svako, pjelo se ko sad. Belma Husein Efendić, 4 glasa, sa 4 glasa u Baraž, bio je 5. glas Snežin, ali ona umeđu vremenu odustala od tog glasa i na kraju je brojka 4. Objasnit ću kad mi se da reći. Mogu ja? Da, ne, prvo hoću čujem Jelenu, šta je smetalo? Molim? Pa šta je bilo, šta, ja sam spustio glavu kad si tamo bila, šta se prošalo? Dečko, broj 1, ja bih te zamolila, sada si smetao kandidatu u najtežem momentu pevanja, dekoncentrisao sa ružom i tvojim budalaštinama u momentu kada peva najteži moment pesme. Sada si to uradio mom kandidatu i nemoj više nikada nikome. Zato sam ti prišla da budu isti odnosi kao što si ti njoj smetao. Nije i dekoncentrisao. Bosanac, kada ja pričam...
Ma nemoj da, nemoj da, ajde skrati iz dvije riječi, konačno nešto kaži, nemoj mnogo da pričaš. Ok, vrlo sam rekla, ali nemoj me prekidati, pošto... Hoću da te prekidam, pričaš o mom kan... Ti si dosadna. Pusti neka kaže, pa ću tebi dati, pa tebi ću dati glas odmah. Nemoj, tako da puštaj da radiš. Ovo ću ti dati glas, neka ona kaže šta ima, pa ćeš onda ti reći, ovog puta će te mentori prvi pričati. Sačekaj, molim te. Završi, Jelena. Kakva nekultura. Ma kako si kako ti nekultura? Kako dripačko ponašanje? Ti si bre jedna... Kako, molim? Čuti bre. Ne, nemoj da napadaš da kandidata ja na takav način. Obrazloži lijepo. Evo, dečko se omaklo, nisi trebao Hamza u sred pjesme davat ružu. Nisam završio. Imao si najbolju namjeru. Kaznit ćemo te zbog toga sljedeći put. Jelena je izašla, podvalila ti je pazuh pod nos. Ti si iskobeljio, otpjevao si jedan jedan. Ta Belma nije pjevala nisam na nivou koji se očekivao. Evo ja sam rekao i odo. I okay. Bravo Hamza, bravo Belma, možeš biti bolja. Nešto se sa glasom desilo i tačka. Hvala. Evo ti sad pričaj koliko hoćeš. Ajde, majke ti, počela si da ovdje krojiš kapu vidim. Svima. Prvo, ajde, Saša, moram da ti kažem stvar. Ovi matorci sa ovoliko nepoštovanja... Da si ti mlada. Sa ovoli, ja sam vrlo mlada, za tebe moguće jedna da ti budem sram te bilo. Sram tebe bilo, da si čerka, onda toliko si se odnosila kao prema ocu. Toliko sram si iritantan. Sram ti nekad bilo. Znaš da budeš simpatičan, zato što si busana. Nemoj biti ali gledaj, dosadna. Hajde. Ali gledaj, toliko nekad znaš da budeš odvrtan i zajedljiv, nekulturan. Ovo nepoštovanje koje pokazuješ prema svima, u tvoje ustajanje i prekidanje svih, je toliko odvrtno. Veruj mi, i ono malo u Bosni što te volelo, više te ne volelo. Dobro, ajde da čujemo sad šta se ovdje desilo. Evo, Snežana, ti si povukla glas. Jesam, jesam. Kandidat broj 1, neću te komentarisati, dobar si bio. Dobro, dobio 6 glasova i tu nemaš kandidat broj 2, devojka, u drugoj, prva mi se nije dopala, mnogo neartikulisanih tih nekih tonova u visokim tim lagama, nije mi se svidjelo, nije mi se svidjela ta boja glasa u tim deonicama. Kad je počela druga pesma, sve je bilo dobro i ja ti dado glas i onda si ponovo krenula gore i to je nešto što se meni nije dopalo, a onda sam uradila ono što retko kad radim pogledala i mislim da je ovo realno stanje za ovo tvoje izvođenje. Niko ovde od vas nije nemuzikalan, niko nije loš pevač, ne biste bili u petom krugu da ste loši, ali je stvar trenutka kako šta odaberete od pesama sa svojim mentorima, kako se predstavite ovde na osnovu toga i ja i sigurno sam sve kolege glasaju. Ovo po mom mišljenju večeras je bilo taman ovako za četiri. Smatraš da je kandidat broj jedan bolji pevač od Belme? Večeras je bio bolji. Pusti ti večeras, generalno. Pusti ti generalno, večeras je bio bolji. Mene samo pa interesuje, da li je na vašu odluku uticalo što je Hamza prišao? Da ne, li, to je bilo meni top, je to bilo vrlo lepo, kamaradski. I ona nije ne, pogrešila, ali, ja sam nije čekaj, mili, molim te, Saša, ne, samo vas pitam, samo da ne može dobrog pevača da omete neko ko dođe da mu poljubi ruku i da mu da cvet. To, ali ona ali, je tu dobro i opala. To se ne radi u sred pevača. Imao je solo. Solo, moment ili kad je završila pesma. A ne u sred na pa on kleči i daje ružo. Man bre prijatelj. Ja znam da si ti pucalac, ali koristi mozak bre. Ali je dobro otpevala tu. Otpevala ona tu ništa nije pogrešila. Ali je nekoncentrisao. Nije. Maži nije. Zato ima četiri. Ajde bre. Ne. Marija, izvoli. Ima četiri glasa. Ajde dobro. Ako hoćeš, Marija. Ovako, prvo pitanje. Hamza, da li ste se, zapravo da li si sa Belmom razgovarao da ćeš nešto napraviti, neku foricu u prvoj pesmi. Jeste, jeste. To je bio naš dogovor. Da, sačekaj. Dakle, Belma je za to znala. Ali u kom momentu? Čekaj. Ali u kom momentu? Ne u najtežem pevanju. Stani. Ali je dobro otpevala Jelena. Baš tada je dobro otpevala. To se tako desilo. Imala je muzički deo gde je mogao da priđe. Ajde, bre. Evo, mogu da kažem ja. Nemoj, molim te. Možeš. Aj, nemoj, ja ti dajem reći. Ma ne želim. Pa če, ja želim da čujem. Šta ti da kažeš? Bio je dogovor, znači, na početku moje prve pjesme. Ja sam stvarno odmah želio ali da ti izabrao da lepo otpevaš, pa, pusti pa joj da daš ružu, kad dok ona peva. Ali onda je, mi je Belma prišla i kaže, jao, pa ja imam u tom dijelu pjesme, u refrenu, svi bi ruže ženama tako, poklanjali, da. Tako nešto. I kao da to tako bude je, fora, tako, ja sam da, tada i samo pričao. Da, da, to je bilo jedno. E, to je bilo jedno. Super, bre, mama, kajde. Belma, da li je istina da si mu to rekla? Samo, da ili ne? Ja sam mu rekla da dođe na ružu, ali je zakasnio, pa sam ja mislila šta je bilo s njim.
Ali on je došao, mislim... Ali tačno kad je u pesmi nije, Ruža spomenuo. Ne, nego je zakasnije. Nemoj da završi, molim. Nemoj da ga... Ne bi. Ne. Izvoli Marija, tišina svi! Znači, kandidat broj 1, dobro si pevao. To što si pevao večeras, pevao si jako tačno, iz kruga u krug sve bolje. I to je to. Sad, koliko ti možda napreduješ, možeš, ne možeš, trte vrte, nemam pojma. Može, može, može da ti ne kažem kako može da napreduješ. Ali to što si pevao jako lepo i jako tačno. Prva pesma pogotovo. Hvala vam. Belma. Uopšte, kako da ti kažem, bilo bi sada bez veze da ovde ja objašnjavam šta si ti pokazivala do sada. Okay? Znači, da. Ti si strašna pevačica. Ti pevaš fantastično. Ja obožavam i tvoje ludilo, i tvoju energiju, i tvoje visine, i dubine, i širine, sve. I sve si radila kako treba. Međutim, ja naprosto mislim da s Ružom, bez Ruže, ovo nešto nije bilo okej. Okay. Večeras, hvalilo mi je tvoje snage, daj napadni me, daj nokautiraj nas. Završnica. Falio je final touch, falilo je volumena, falilo je strasti. To ne umanjuje da si ti pevala tačno i u tonu, kako ti kažem. Ali kao da tu nisi bila ti. Malo mi se stvarno grlo osušilo u pola čak prve pjesme. Je li ona falširala, se... Marija, jedno ne. Pitanje? Ne, ne, ne. Okay. Ne. Pošto je neko ovde rekao da je bila previsoka, ne, mislim, ne, ne. Snežana. Niko nije to rekao. Niko je rekla. Ne. Ko je rekao? Ja sam... Ti, ne. Gospođo... Nije rekla. Pazi šta ja pričam, okay, pa onda nisi rekla komentariš. Da je bila previsoka. Ne. Nije rekla. Da je, čuti. Da je nje, da njena boja glasa i njena interpretacija u tim visokim lagama si, mi se nije dopala. To sam kazala. Koju grešku je napravila? Nije ona napravila grešku, to je to. A nije napravila grešku? To je to. To je stvar interpretacije, ništa drugo. Da, bome. Mi pričamo o interpretaciji. Pa čula bi sve vas zajedno kako biste otpevali ovu valjenu pesmu u ovoj intonaciji. A ostavi se ti nas, Jelena. Ostavi se, pa ona otpevala bez greške. Nije. Evo, kao što vidiš, Mariju i mene nije. Pa gledaju te milioni, bre, ćuti, molim te, gledaju te milioni. Pa nažalost, tvoju i tebe gledaju. Kako nije, bre, be, otpevala fantastično. Ćuti, bolje ti je, Jelena. Ne treba, ne bi se nešto niko... Ali ovde pričamo o dve stvari. Ne ti si odlična pevačica. Niko od nas tebe ne treba da brani. Mi ne pričamo ni o falševima na ovom. Mi samo pričamo o tome da li je nekom prijala interpretacija ili nije. Da li ste ovom radniku iz pošte, bre, 6 glasova koji ništa napravite, neće pored ovakve zvezdetine, pa dobro, ništa. Ti za koljic, brate. Onda ovo treba da bude možeš zvezda pošte. Da ješ. Onda možeš treba onda bude zvezda pošte, a ne zvezda granda i to je to. Ajde, idemo, ma ne pošta. Bude šta pošta. Ti si jedini muški predstavnik Hercegovine, druže moj. Znaš ti, čekaj, nismo svi negdje. Samo Sanja Boban iz Grube. Dobro, ajde. Idemo dalje. Belma, raspali u garažu i to je to. Hvala svima, hvala mom mentoru, Draganu Stojković Bosancu. A ti brate, sa 6 glasova, ajde. Hvala puno, svako dobro. Pošta! Pazi, imao si čas da ti Jelena priđe, razumeš, da ti kažu... To je najbolja. I da te ne dekoncentriše, pa ti si majstor, bre.